Zatoš. Šta je? Ovo je veliki zavod. Meni se zato ovdje... Icula, smiješ? Vuče, imaš vode? Dobro. Imaš keksić? Organizatori? Kakav vam bilo zastoj? Za svaki slučaj zapravo. Ima 7-8 km, boga mi dobro onako. A? Gdje? Nije strašno, ni molim. Pa gore. Ne, to je donacija, pomaže sve. Ljevaju. Jeli, za njega ne pričaš da si dao donaciju, a? Aha, da, za ovaj region. Eno je tamo. Možemo ići tamo. Da bi se osvojio. Samo jedan dogovor. Kad predlažete da se vratite? U 12, u 1 ili u 2? U 2. U 3. Šta smo rekli? U 2. I šta? Prije 2 nemoj da se rasturate. On će zvati dole stanicu. Jeste. I poslaće opet patrolu da dođe isto ovako pred vas da ne bi napravili neko čudo daleko bilo. Ali nek bude to u 2 sata, 2 i 15 minuta. Može li to? Može.